Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova obaveštava da je u okviru svog poslovanja omogućilo kupcima pogrebne opreme besplatan prevoz na teritoriji opštine, uslužno-administrativne poslove, prijavu smrti kod matičara, vađenje izvoda iz matične knjige umrlih i podnošenje zahteva za isplatu zaostalih penzija. Javno komunalno preduzeće Čistoća. Ukoliko kupite pogrebnu opremu u našoj prodavnici, obezbeđujemo refundaciju naknade pogrebnih troškova na ime sahrane korisnika penzije uz donošenje poslednjeg penzionog čeka pokojnika, mogućnost plaćanja na više rata i najpovoljnije cene u okruženju. Na raspolaganju 24 sata dežurna služba. Pozovite nas na 316-417 i van radnog vremena dežurna služba 063-84-48-109. Javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova.